Ćao svima, moje ime je Saška Veselinov. Moje ime je Ilija Božinović, pozdrav veliki od mene. Dobrodošli u novo izdanje emisije WhatsApp. Šta nas to očekuje? Htio sam da kažem, ovo nije obično izdanje emisije WhatsApp. Ovo je subota, tako da znate da sledi muzičko izdanje emisije WhatsApp. Videli smo da vas nekako zanima i da uživate u muzičkom programu, pa smo nastavili tu tradiciju da subotom puštamo neke najbolje pesme koje su u trendingu, koje su trenutno najslušanije. Tako je bilo i ovog puta. Konstantno se izbacuje dosta nove muzike, zato ćemo u narednim minutima da pogledamo najnovije spotove i preslušamo koje su to pesme obeležile, da kažemo, nedelju za nama. Znaš kako, vikendom se izlazi, pa sad ćemo malo da se uživimo u taj moment, da se spremamo zapravo za grad. Zagrevanje zapravo za subotu večer. Krećemo. Idemo. Mlada pevačica Zoe juče je izbacila pesmu na YouTube-u koja se zove Imam sve. Ja verujem da će ovo biti još jedan u nizu velikih hitova kada je Zoe u pitanju, obzirom da je sve popularnije i karijera ide baš uzlaznom putanju. A kad smo kod pesme Imam sve, da li Saška ti imaš sve? Pa ja stvarno mogu da kažem da sam veoma srećna i da nekako gledam malo dublje na život i u suštini sada ne odem u taj motivacijni govor, ali zaista sam zadovoljna, to mogu da kažem. To je jako lepo. A ti? Neću da se žalim. Fali mi neke patike i možda neke. Neću da se žalim, zaista, tako da... Kad smo kod toga, slušamo pesmu Imam sve. Imam sve, a samo tebe ne. Su te oči nebene. Noću trošim da ne boli. Jutro slomi, tad se setim drugu voliš. Imam sve, a samo tebe ne. Su te oči nevene. Noću trošim da ne boli. A me jutro slomi, tad se setim drugu voliš. A ja ne mogu, lome ne miri. Kada nisi tu, izlaz ne vidim i ja. A ja ne mogu, zlom nek ne čuje. Kada nisi tu, ko da nema me. Ja bežim od sebe, jer svaki dan mislim na tebe. U očima tuđim te tražim, što si mora da me raniš. Imam sve, a samo tebe ne. Te su te oči nevene. Noću trošim da ne boli. A me jutro slomi, tad se setim drugu voliš. Imam sve, a samo tebe ne. Su te oči nevene. Noću trošim da ne boli. A me jutro slomi, tad se setim drugu voliš. Nemam mira kao klinac. Sunce mi je kao kiša. Više nisam ona izvale. Koda ništa nema smisla, ko da neće proći nikad. Više nisam ona ista. Ja bežim od sebe, jer svaki dan mislim na tebe. U očima tuđim te tražim, što si mora da me raniš. Imam sve, a samo tebe ne. Te su te oči nevene. Noću trošim da ne boli. A me jutro slomi, tad se setim drugu voliš. Imam sve, a samo tebe ne. Te su te oči nevene. Noću trošim da ne boli. A me jutro slomi, tad se setim drugu voliš. Tema o kojoj se neprestano priča i piše u prethodnim danima je upravo film Toma. A pesma se zove Ponoć, koju ćemo poslušati u narednim minutima. Da, pesma Ponoć zauzela je treće mesto na YouTube trendingu. Tomin vokal inače izvodi poznati pevač Aco Pejović. Tako da... Jeste, ti si bio u bioskopu, kaži mi da li ti se svidao film? A film mi se toliko svidao da sam zaista pod utiskom već evo 3-4 dana kako sam ga pogledao i preporučujem svima vama da ga pogledate. I ja ću ga pogledati, obavezno. Jesi plakao? Jesam, ja sam zaplakao, jako emotivan film. I sama pesma i sve, tako da ne dužimo, gledamo i slušamo pesmu Ponoć. Evo je pesma koju smo svi zaboravili. Emo. Ponoć je, postao sam opet sam. Ponoć je,
nikog nema koga zna. Srce mi noćas tugom tuguje, jer tvoje reči ne čuje. Ja nemam više, nemam više razloga da volim. Ja nemam nikog da mi kaže kako da prebolim. Dani idu, prolaze mi leta. Ej, sudbino, moja prokleta. Sada je vreme da poslušamo novu pesmu Eleni Kitić koja se zove Laži. Elena je sa pesmom Laži zauzela treće mesto na YouTube trendingu i broji preko milion pregleda. Muziku i tekst radio je Cobi i ne sumnjam da će ovo biti još jedan u nizu velikih hitova. Slušamo je odmah. Cobi, jesi ti radio preko? Oprostit ću ti sve, samo me laži. Promenit ćeš se, ma važi, što si dalje, to si mi draži. Oprostit ću ti sve, samo me laži. Promenit ćeš se, ma važi, što si dalje, to si mi draži. I opet sruši sve, oči maži. Oprostit ću ti sve, samo me laži. Laži, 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 samo me laži. Traži, traži, a onda svuda, svuda me traži. U grudima stež, jedva dišem. I drhte mi ruke, dok ovo piše. Sam, sasvim sama, skoro svake noći. A se nadam jednog dana da će sreća doći. Promenit ćeš se, ma važi, što si dalje, to si mi draži. I opet sruši sve, oči maži. Oprostit ću ti sve, samo me laži. Promenit ćeš se, ma važi, što si dalje, to si mi draži. I opet sruši sve, oči maži. Oprostit ću ti sve, samo me laži. Zbog tebe uradila bi sve, samo me laži. Udavila bi sve, laži, laži. Zbog tebe uradila bi sve, samo me laži. Oprostit ću ti sve, samo me laži. Laži, laži, samo me laži. Kaži, posle kaži, da sam luda, svima kaži. Poruki šalješ, priče prazne, samoća mi je gora od smrtne kazne. Sam, sasvim sama, skoro svake noći, a se nadam jednog dana da će sreća doći. Promenit ćeš se, ma važi, što si dalje, to si mi draži. Oprostit ću ti sve, samo me laži. Promenit ćeš se, ma važi, što si dalje, to si mi draži. I opet sruši sve, oči maži. Oprostit ću ti sve, samo me laži. Zbog tebe uradila bi sve, samo me laži. Udavila bi sve, laži, laži. Zbog tebe uradila bi sve, samo me laži. Oprostit ću ti sve. Mlada pevačica Tara, poznatija na Instagramu pod usernameom Tarine fotke, izbacila je novu pesmu koja se također zove Tara. Pesmu prati zanimljiv spot, pa je vreme da pogledamo, ali i poslušamo pesmu. Yeah, yeah, yeah.
Ako si mi drug, prestani da pretiš. Malo nisi bio loš, nisi bio tako loš. Vidjet ćeš kad ti dođe tara, onda pitaj se što te boli glava. Prvo boli te što te nisam zvala, onda moliš se da ti dođem sama. Vidjet ćeš kad ti dođe tara, onda pitaj se što te boli glava. Prvo boli te što te nisam zvala, onda moliš se da ti dođem sama. Ne bih to za tebe, ja nedostupna sam. Pozdravi drugara, mali baš je sladak. Vilice su dole kada prođe tara. Nemoj da se ložiš, nisam tvoja mala. Pijemo i čekamo da zore svane. Dobro večer, videla sam gore dane. Gleda me i ne veruje, ja mu kažem. Isi bio loš, bit će kod mame. Malo, vratim te u krug, prestani da letiš. Ako ne spustiš se dole, gadno ćeš da sletiš. Ako si mi drug, prestani da pretiš. Malo, ti si bio loš, ti si bio tako loš. Vidjet ćeš kad ti dođe tara, onda pitaj se što te boli glava. Prvo boli te što te nisam zvala, onda moliš se da ti dođem sama. Ja bih to za tebe, ja nedostupna sam. Pozdravi drugara, mali baš je sladak. Vilice su dole kada prođe tara. Nemoj da se ložiš, nisam tvoja mala. Pevačica Teja Tairović izbacila je novu pesmu koja se zove Na jednu noć. Te je apsolutno zauzela prvo mesto na YouTube trendingu i pesma broji zaista dosta pregleda. Ne znam da li si ti primetila, meni dosta ova pesma liči na njen prethodni hit Hajde. Mm-hmm, veoma mi liči, da. Mislim da je ona videla da je dobro prošla upravo pesma. Da je dobro prošla, pa što menjati dobre stvari. Moram da ti priznam da mi je ova pesma apsolutni favorit. Stvarno? Danas. Da, i zaista je dosta slušam. Zato Hajde da ponovno poslušamo Na jednu noć. Tako je. Ćeš mi dati srcu mome robovati.
I dragi gledalci, stigli smo do samo kraja ove muzičke emisije. Ja se nadam da smo ispratili neke muzičke numere koje slušate generalno kod kuće kad ste, tako da ste imali prilike i u emisiji WhatsApp da poslušate neke svoje favorite. Nadam se da smo vas bar malo razveselili i da ste ovako uživali za ovu muziku. Ja stvarno jesam, verujem Saška i ti. I ja jesam. Nije baš moja cup of tea playlista, ali... Ali evo, sljedeća subota, ovo je bio možda više moj izbor, sljedeća subota bit će Saški. Ljudi, šta je rekao? To je to od nas za danas. Gledamo se sutra u nedeljnom Best Of-u. Ako ste propustili neku emisiju, neki prilog i neke poznate ličnosti koje volite u prethodnim danima, imate prilike sutra da to nadoknadite. Do tada ostanite uz naš Red TV. Ćao. Ćao.